понимание справедливости потому эти исторические пласты, которые иногда сохраняются в языке и современном, остаются, и, конечно, надо понимать, в каком значении является какое-то употребление. Другая сложность с понятиями и пониманием справедливости вытекает из факта, что справедливость является таким социальным регулятором, который обеспечивает какое-то спокойствие в обществе и, с другой стороны, гармонизирует разные интересы разных членов этого общества, причем, конечно, в таком объяснении справедливости иногда прикрывается истинный смысл этого слова, и он представляется чем-то другим. В таком смысле это является тоже в всех исторических эпохах, и в таком смысле тоже является проблемой при анализе. Это что облегчает анализ этого понятия и употребление слова, это факт, что справедливость является универсальной категорией, но трудностью является то, что все-таки в национальных культурах она имеет свои особенные рисы. И тот факт, который был заявлен и в самой теме, он здесь присутствован в тексте, я спробовал немножко расширить эту часть текста, который рассматривает ценности и антиценности, в таком смысле, какой урывок и буду прочитать. Конечно, материал о справедливости огромный. В сербской лингвистике нет специальных исследований этого понятия, и в таком смысле это является какой-то и пробой, которая представляет, опирается на какие-то тексты из проекта Евролиос, коллег, которые были представлены и в этом сборнике, которые здесь присутствуют. Конечно, что объем самого текста просто будет большой, потому что много материала и много проблем. Я начну тогда читать. А именно эту часть, которая, значит, опирается на эти отношения ценности и антиценности. Еще хочу добавить, что хотя в лингвистической литературе о справедливости в сербском языке мало или очень мало, этнолози, сербские этнолози от XIX века и потом и в XX веке действительно оставили ценные и книги, и тексты, исследования, материалы. Это начинает еще от словаря Лука Караджича и его материалов, а потом Богишич, этот большой историк права и этнолог, он собрал несколько книг этого материала. Они являются очень ценным источником для исследования народного права и истории права на территориях, прежде всего, Сербии и Черногории. А в XX веке над
этим обычайным правом писали этнографы Никола Павлович, Мирко Бехтарович и другие. Перехожу на азиатский язык. В окружу конференции Euroios вече размотрено испытывание относа вредности и антивредности, и тай аспект понайвише размотрен у анализи антонима. У свим овим томовима који су до сада били споминјани, које професор Гордмински показал. Pojmanje vrlina koje je usmereno na pohvalu osobina nekog čoveka ili zajednice, nasuprot manama koje se kritikuju, imaju nekoliko funkcije i cilje u okviru socijalne regulacije. U pristupu, lingvističkom pristupu, nije teško uspostaviti parove, to je antonimne opozite koji se tiču određene konkretne vrednosti i kojima se određuju desne postupci osoba ili nekakvih grupa. U detaljnim semantičkim analizama svakako je bitno obratiti pažnju na moguće odstupanje upotrebi reči koje označavaju izvršenca nekog čina i sam čin. U nekim slučajevima postoje oba para i oni se uklapaju u leksički sistem jezika, pri čemu mi kao ljudi koji analiziramo te reči mogu da uoče kada je par, znači pun, a kada nije pun, i kao nosioci jezika možemo da ocenimo koliko je upotreba jednog od tih opozita učestala ili nije učestala. Rečnik nam u tom smislu ne može mnogo pomoći jer on daje samo značenje, a jedino neka frekvencijska analiza ili iskustvo nosioca jezika može potvrditi ovu učestalost i neke reči. I nekoliko interesantnih primjera koji svedoče o pojavama. Moguće je postojanje reči kojim se negira odsustvo neke osobine. Naprimjer, bezizlen, tako reč postoji u srpskom jeziku, se koristi, iako bez tog prefiksa bez, reč zlen ne postoji, ne koristi se. Ili, postoji imenica bezakonje ili bespravlje, u principu u savremenom jeziku se ne koristi pravlje ili zakonje. Znači, postoji samo taj imenica koja se određuje odsustvo zakonitosti ili prava. Naravno, ako bi se razmatralo istorijski, sa istorijskih tačkih gledišta, to bi se moglo objasniti činjenicom da je Vuk Karadžić tom reformom jezika radikalno ograničio mogućnost tvorbe koji je staroslovenski jezik davao i taj radikalan prekid sa starim jezikom u principu je u savremenom jeziku isključio te imenice koje su u starom jeziku postojile i koje su postoje čak i u tom 18. veku kada je taj povratak preko rusko-slovanskog do rusko-slovanske redakcije staroslovanskog jezika te reči vratio. I Vuk Karadžić je, praveći taj radikalan prekid, u suštini isključio mogućnost te tvorbe i zbog toga te reči ne postoje u jeziku koji se oslanja na narodni jezik. I sada nekoliko reči o tim tipovima koji će u ovom prilogu i tekstu biti veoma važni. Znači, oni se tiču istorijskim promjenama, poimanja pravde i deljenja pravde,
prouzrokovana je raznovrsnost značenja pravednosti i svih srodnih reči i u srpskom jeziku, što otvara problem i lingvističkim analizama i aspektima njihovog značenja. U predstavljanju srpskih reči i izraza o pravednosti prednost sam dao različitim tipovima razumevanja pravednosti u istoriji srpske kulture, u kojima se unutar izdvojenih titova, tih počinjenih svojstava vrste reči i njihovih semantičkih odnosa. Pravednost se posmatra u četiri tipa koje su povezane sa određenim tipovima kulture i dejstvom subjekta koji je pravedan ili nije pravedan. Znači, prvi tip je pravedna deoba, to je podela stečenog nekog blaga koji uključuje subjekat, kojim se daje pravo da izvrši raspodelu. Taj subjekat ima trajno ili privremeno ovlašćenje da deli pravdu, ali on uzima jednu socijalnu funkciju, znači delioca pravde. Drugi tip značenja pravednosti pravednog je vezan za religioznu sredinu i za period dominacije religiozne kulture, ali ono označava bezgrešan život, posvećen Bogu, u kojem je, naravno, ovo značenje je vezano za hrišćanstvo i hrišćansku crkvu. I u hrišćansko-crkvenom krugu ulogu suca zauzima ili sveštenik kao predstavnik Boga ili čovjekove predstave o veri. Treći tip je zakonska pravda koja predstavlja institucionalno uređenje opštih pravila pravednosti u jednom društvu uz njihovu sudsku primjenu u sporovima koje se ostaje onda na primjenu zakona koji je važeći. I četvrto, pravednost u odnosima nadetničkih i nadkonfesionalnih zajednica u kojima u principu je nosilac te pravde je nekako obično telo koje je ovlašćeno da presuđuje u takvim sporovima te prirode. I u tom smislu, ako pogledamo ko je subjekat, to jest ko je nosilac, imamo u prvom slučaju, znači to je neka plemenska ili vojnička kultura, znači to je najčešće neki ugledni član, najčešće velikaš. U religijoznoj kulturi to je sveštenik, u sudskim institucijama to su sudije i sve osobe koje učestvuju u sudskim procesima, a u međunarodnim odnosima, znači to su tela u kojima u principu je na osnovu nekakvog načela izbora napravljen taj sastav. Srpska leksema, ja dajem tu nekoliko primjera kako daje istorijski rečnici. U srpskoj kulturi nema mnogo rečnika, tako da u rečniku Srpske akademije nauka još nije objavljen taj tom u kome bi trebalo da se nalazi pravda i pravednost, ali zbog toga dajem iz rečnika Vuka Karadžića taj interesantan primjer i dajem iz rečnika Matice Srpske. Srpski rječnik iz 1818. godine određuje tri značenja, znači reči pravda, a u ilustrativnoj građi ta jedinica je relativno mala, ali interesantno da je veoma zasićena poslovicama, izrazima, frazeologizmama, kao i stihovima iz epskih narodnih pesama. Znači, taj opis, ja ću da preskočim, znači prevod na nemački i na latinski, kaže pravda. Ako pravda ne pomaže, krivda neće pomoći.
на правди Божија, прво, друго е истина, веќе Марко остави и за правду, и трече боље вршава погодба, него претила правда. Човека се на правди познае, и ти примери доисто се интересантни, затоа што доминирају изрази, типу кој е Вук, кој е наравно, neki su čisti proizvodizmi, neki je Vuk uzeo oko izuzetisna, uzeti iz narodnih pesama koje nam se znao i se kuplja. Rečnik Matice Srpske daje za reč pravedan pet značenja, koji je osnovan na pravdi, koji je ospadao sa pravdom, koji se zbiva na pravdi pravičan, dva koji radi na pravdi, ispravan, tri koji se osniva na stvarnim razlozima, opravdan, četiri nevin, nedužan i pet koji živi na načelima religioznog morala koji je bez greha pobožan. U mom predlogu objašnjenja ja sam sledio istorijsku nit razvoja društva, tako da ovo peto značenje kod mene je, prosto dolazi posle tog ratničkog društva koje ima jednu predstavu o pravdi i pravilnosti, to je pre svega o deobi onoga što je najčešće plenje ili nasljeđe. Znači, a posle onda, posle njega dolazi ta religiozna. Znači, i sada nekoliko reči o tom tipu, tom prvom tipu, pošto sad kreće eksplikacija tih različitih značenja, znači ta pravedna deoba je podela stečenog i ona se pre svega ticala ratova i nasleđa, dok se doba hajduka u vreme Turaka govorili o deobi ovde tog osrpskoj epici pri podeli hajdučkog plena. Plen daje i poginulim hajducima kao ravan deo jednako onome koji dobijaju i žive. I narodne pesme Garna Karambaš i Limo iz treće knjige Vuka Karadžića, kako pravo beše podelio sve na mrtva kao i na živa. I u tom smislu, znači, to je već načelo pravednosti koje doista predstavlja jedan izuzetan primer da se čak i mrtvima koji se ostavlja, znači, njihov deo plena. Drugo značenje, naravno, je ovo bogougodno, bogougodan život u hrišćanskoj crkvi, pravilno živi onaj koji ne čini greh i posvećen je Bogu. Kod crkve većina pravoslavaca, ta se tradicija oslanja na vizantijsku tradiciju, na prevode se staroslovenski i na autorske tekstove srpskih srednjovekovnih pisaca, kod kojih se takođe javljaju ove reči. Naravno, to je u centru pažnje Bog, Bog kao oličenje pravde, Bog kao glavni sudac i naravno tu treba obratiti pažnju da postoji starozavetni Bog i novozavetni Bog. Znači, ako je starozavetni Bog onaj Bog koji se drži na čelo oko za oko, zub za zub, naravno, novozavetni Hristos je Bog koji je Bog koji praša. U tom smislu postoji radikalna razlika između ove dve koncepcije. Naravno, ova koncepcija oko za oko, zub za zub, ona je bliska, znači, onoj koncepciji pravednosti koja je, znači, više paganska i ratnička, gde čovjek ima pravo da se osveti ukoliko mu je zlo naneseno, dok sa promenom, sa uđenjem teoloških doktrina koje se hrišćanski razvijaju posle Novog Zaveta i u novozavetnim religijskim spisima u duhu Novog Zaveta, prosto ta se koncepcija promenja. Znači, pobožnost je vezana sa pravednošću, ukoliko što
pobožan čovjek koji je živi sam posvećen Bogu, jeste pravedan i zbog toga njega nazivaju pravednikom. Znači, naravno i u Starom Zavetu ima potvrda takve koncepcije pravednosti, jer recimo u drugokanonskim premudrostima Solomonovim kaže se duše pravednika su u ruci Božjoj i neće se ni dotaći nevolja. Znači, u tom duhu postoje potvrde iz religioznih spisa, znači, ranog srednjeg veka, i tako sveti Jovan Damaskin se pita, ima li išta dragocenije nego biti u ruci Gospodnje. To je ta metafora ruke Gospodnje, ona je izrazito vezana za predstavu o pravednosti. To je Bog koji odlučuje o sudbini ljudi. I naravno, to je već teško odvojiti, znači, predstavu o toj ruci Gospodnjoj od ikonografskih predstava, pošto se taj motiv može naći na predstavama i fresaka. U hrišćansko-crkvenom kruku veoma često se koristi pridev pravedan, koji se tiče ljudi koji su živeli u molitvama bezgrešno na visokim hrišćanskim načelima. Iz Biblije pravednima se nazivaju pravedni i visokostradalni Jov, sveti pravedni Joakim i Ana, sveti pravedni, to su već novi sveci, Joakim Kronštatski i drugi. Pravedni su i oženjeni sveštenici i virski ljudi koji žive pravedno u molitvi. Mogu biti proglašeni i svecima. Osoba koja živi sa posvećenošću Bogu naziva se u hrišćanstvu pravednik, a žensku osobu koja je tako živi nazivaju pravednica u srpskom jeziku. U otkrovenju Jovana Bogoslova kaže se i pjevaju pjesmu Mojsija, sluge Božije, i pjesmu Jakutovu, govoreći velika su i divna dela tvoje, Gospode Bože svedržitelju, pravedni su i istiniti putevi tvoji. I u tom, ta ideja pravednog puta takođe je jedna ideja koja se iz... Dobro, ja polako ću da završam. Znači, ubrzano bih rekao sad, ima interesantnih primjera u jeziku, recimo, koji ne slede direktno ovaj model hrišćanske pravednosti, u principu koji se pojavljaju u izrazima. Naprimer, postoji takav frazeologizam izigravati pravednog Josipa, ali on se upotrebljava kada se poriče da je neko pravedan. To jest, izigravati znači neko nije takav, ali ga predstavljaju kao da je takav. Predstavlja se kao da je takav. Znači, frazeologizam pokazuje nekakvu drugčiju sliku. Znači, pisana kultura daje jedne potvrde, u kulturi narodnog jezika ona izgleda obrnuta. Znači, postoji slika pravednika, ali se ona koristi zato da bi se osporilo da je neko pravednik. Naravno, najveći problemi se tiču ovog značenja koje je vezano za sudske institucije, procese suđenja, zato što tu već postoje velika institucionalizacija pravednosti. Naravno i filozofi i pravnici se spore da nije sve što je u zakonu pravedno doista i pravično. I o tome se već od starogrčkog vremena do danas razmatra, kao i knjigama koji se bave filozofijom prava. To je glavno pitanje raspodele, to jest šta je pravedno, da li je pravedno ono što jednako važi za sve, ili je neko načelo nejednakosti uključeno
ono uvek postoji, ali je pitanje kako se one primenjuju. U tom smislu, istraživanje pravednosti u bilo kom konkretnom jeziku doista je veoma složeno i zahteva veliku pažnju prosto na dobrom razlikovanju građi koje je sakupljeno. Ponekad ima, recimo, interesantnih primjera preplitanja tih različitih tipova kultura, ja nisam imao vremena za to ilustrujem, ali poverite mi na reč da su to takođe interesantni primjeri. Hvala.